Ko bolje reaguje na stresne situacije, da li žene ili muškarci? Zbog čega se te reakcije razlikuju? Šta nam je urođeno, a šta stečeno? Ko pokušava da reši problem, a ko se žali i ništa ne uradi? Moji gosti su psihoterapeut Milan Damjanac i doktorka Tatjana Vlašković-Jovićević, psihijatar i psihoterapeut. Dobro jutro i hvala vam što ste danas gosti jutra. A pitamo i vas, poštovani gledoci, ko bolje reaguje na stresne situacije, muškarci ili žene, na ekranu možete da vidite brojeve telefona i na koji način da odgovorite. Naravno, jutro.prva.rs adresa za mišljenje i pitanje. Još jednom hvala što ste naši gosti. Eto, doktorka, i vas da pitamo, da li mislite da se razlikuje između muškaraca i žena reakcija na neke stresne situacije i po vašem mišljenju, ko bolje reaguje ako ne toliko dobro? Pa prosto razlikujemo se u biologiji, postoje razlike, tako da hormonske razlike postoje koje su evidentne i onda zbog toga žene i muškarci drugačije reaguju. Žene uglavnom reaguju tako što vole da podele svoj problem sa drugima, znači da se na taj način zbližavaju s drugima, da im drugi daju savet, da popričaju o svojim emocijama, dok muškarci uglavnom ili se pretrpavaju poslom ili izbjegavaju da pričaju o tome, tako da uglavnom su te razlike. Muškarci ne vole mnogo da podele svoje emocije, da li zbog socijalnih normi, da je sramota muškarac da pokaže emocije i ostalo. Kako je vaše mišljenje, gospodine Damjanac? Vrlo slično. Mislim da to obično krene od biologije, pa na osnovu biologije formiramo neke rodne uloge, a onda te rodne uloge počnu posebno nas malo terorišu. Tako da onako muškarci su naučili da budu jaki, pa ne smijem da pokažem emocije, pa ne smijem da pokažem slabost, pa ne smijem da plačem, pa kako me nije sramota da plačem i tako dalje. I onda je teže videti kod muškaraca. Recimo često, na primjer, neka vrsta depresije se kod muškaraca vidi kroz bes. I što recimo kod žena uglavnom ni slučaj. A koliko često kod muškaraca to? Prvo često. Zapravo vrlo često, mnogo češće. Moram da priznam, izvinjam se, eto i ja nekad, naravno to nije bes da ja sada ispoljavam bes tako što sam veoma agresivan ili slično, ali vidim nekad da mislim da sam ljut, a u stvari je neka druga pozadina to. Jeste, često neka tuga i nezadovoljstvo zapravo izlazi kroz bes, pa bes maskira emociju, zapravo jer treba budeš jak, treba budeš muškarac, treba budeš besan, pa je bolje da budeš besan nego tužan ili slab. I onda često se maskira kroz to, kao što danas recimo imate recimo vrlo često u toj korpokulturi, pa sada bi žena napredovala, mora da odigrava neku rodnu ulogu muškarca i onda često danas žene da bi napredovala, oni se tako isto ponašaju. Pa često ne mora da budu jake, pa ne smije pokažu slabost, pa onda tu dolaze neki problema u partnerskim odnosima, u podnošenju stresa i onda se mešaju rodne uloge, malo je drugačije nego što je nekad bilo, ali često te rodne uloge nas zapravo jako pritiskaju, tako da žene pričaju o svojim emocijama, jako su pod stresom jer su u različitim ulogama, treba budeš, na primjer, pogotovo ako žele da se ostvari kao majke, treba budeš i majka, treba budeš i uspešna, treba budeš i ne znam šta sve ne, i onda velika količina stresa, ali su u suštini, ajde da kažemo, pismenije emocionalno od muškaraca, pogotovo kod nas. Kod nas muškarci ne uče da uopšte imaju emocije, kamo ljudi prepoznaju da ih dele, a muškarci s druge strane uglavnom kroz bes, kroz povlačenje, kroz posao, kroz zatrpavanje nekim obavezama i onda zato recimo imamo ono, kaže kad žena vara ima neki problem, pa vara s razlogom, a muškarac vara bez razloga, pa nije nego on ne ume da objasni šta mu smeta. Tako da često ono što se dešava je pritisak velikih socijalnih uloga. Eto, ti pritisci koliko utiču na te reakcije, kako kod žena, kako kod muškaraca, a sa druge strane, da li oni na neki način i možda dame nekako da im pomognu, da ih nauče da bolje reaguju u stresnim situacijama? Tako je. Pa to sve zavisi još od vaspitanja. Znate, ono, kad smo mi bili bar mali, nemoj da plačeš, dečacima, nemoj da plačeš, ti si dečak, dečaci ne plaču i ostalo. Tako da od tad još postoji to. Međutim, danas je to malo promijenilo i prosto treba učiti decu bez obzira na pol, da je okej plakati, da je okej pokazati emocije, jer sve što ne pokažemo, to negde unutar nas stoji i pokaže se kroz neke druge poremeće. Tako da muškarcima najlakše kroz bes pokazati jer je to muški. Testosteron radi, znači muški je da pokažemo da smo ljuti, da smo agresivni, jer to potiče još iz vremena dok smo bili u pećini. Znači, muškarci su išli da love
i pokazivali su ono fight or flight, znači bori se ili beže, dok su žene čuvale decu u pećini, na primjer, i prosto tu postoji, da kažem, oni oksitocin hormon koji je kod žena aktivniji. Zato žene su, da kažem, sklonije tome da pričaju, da kukaju, da se otvaraju, dok muškarci su skloni tome ili da se bore ili da se zatrpavaju, da beže od tih nekih emocija. A šta još utiče? Koji još, da li hormoni još neki dodatno utiču na način? Pa da, u suštini i kod žene i kod muškaraca deluje kortizol i noradrenalin. Znači, noradrenalin je za te reakcije bori se ili beži. I on povećao krvni pritisak, mišiće nam napuni krvlju, srce nam brže radi da bismo mogli ili da se borimo ili da bežimo. A kortizol, hormon stresa, koji nije dobar jer on smanjuje imunitet, deluje znači, loše na nas, oni su znači, zajednički kod žene i kod muškaraca. A da li se kod nekog više ispoljava, reći ću tako, tačnije, da li više radi kod dama u odnosu pa muškarci ili obrnuto? Da, kod žena je i taj oksitocin koji nas malo spušta, dok kod muškaraca on nije toliko, da kažem, razvijen. Kod njih je više i testosteron, zato je kao agresija in. Hajde da vidimo šta su i inače građani Srbije rekli. Pitali smo građane ko bolje reaguje na stresne situacije, a naš kolega reporter Ljubiša Lešević je snimio anketu u Vrnjačkoj Banji, a odgovore su mu dali gosti svih delova Srbije i susednih zemalja, a takođe i naša Milica je pitali i Beograđane. Pa hajde da čujemo šta su svi rekli. Ko bolje reaguje na neku vanrednu situaciju, stresnu situaciju, muškarac ili žena? Muškarac. Pa ne znam, mislim žene. Žene. Zavisno od situacije. Ali mislim da muškarci deluju nekako staloženije. Pa žena napravi scenu oko svega. Pa muškarci se više uznemire, više im smeta, a žene to nekako ipak imaju strpljenja i daju vremenu da to sve prođe. Žena naravno. A kako to reaguje žena, kako muškarci? Pa jače, žene brže razmišljaju. Žene svakako. Žene bolje koče. Ja znam da umem i da paničim nekad. Da. Zavisi. Mislim da bolje muškarci reaguju. Ne. Svakako da žena odmah donosi odluke. Ispravne odluke. Po meni, bar ja tako, a sad ne znam za druge. Žene, apsolutno. Ja recimo podnosim, ali teško. Teško. Mislim, ipak mislim da su žene podnosile bolje. Pa mislim da su žene više pod stresom. Zbog čega? Pa zato što sve na ženi je i obaveze i sve ostalo. Žena. Zbog čega? Pa zbog svega, zbog svih mogućih obaveza koje žena ima. I da radi, i kuća, i sve ostalo. Pa mislim da žene više trpe stres, da su emotivnije. Ako ništa drugo emotivnije, muškarci ne. Da, eto, čuli smo šta su rekli građani kako Srbija, čuli smo i neke građani iz drugih zemalja. Kako vam se čini odgovor? Da li ovo može da se kaže da je zaista takav prikaz i zaista realna situacija? Meni je jako interesantno kako je svako čuo zapravo ovo pitanje iz sebe. Tako da odgovori su bili otprilike na pitanje ko bolje podnosi stres, je zapravo ko bolje trpi, ko više ima stresa. Ako pokazuješ emocije, znači da ih imaš, ako ne pokazuješ, znači da ih nemaš. I vrlo često to jeste, muškarci, pošto slabije pokazuju emocije, imaš utisak da ih imaju manje. A sada u situaciji, ko, kada dođe do stresne situacije, ko je više sklon rešavanju problema na način na koji treba dobro se nosi i rešava problem, a ko primjeni neku drugu metodu? Pa, ja imam utisak da muškarci češće rešavaju problem tako što ga ignorišu, a žene češće zapravo ako vide da ne mogu da ga reše, onda ili pričaju o tome, ili se jave stručnjaku, ili urade nešto sa tim dugoročno, a muškarci su skloniji da ignorišu problem dok ne naraste onako veliki, jer oni su jaki i oni to mogu da ignorišu. I zato postoji taj neki mit kako muškarci uvek hoće da reše problem odmah, i ajme da ga rešimo, a u stvari kad ne mogu da ga reše i kad su bespomoćni, oni samo krenu da ga ignorišu. Dok kod žena to nije slučaj. Tako da ja često to narećem recimo u terapiji da ljudi recimo kažu pa ne znam, kaže moja žena se kaže jeste žalila, ali to je više bilo onako neko zvocanje. Znači kod nas ako se žališ... Mi na taj način doživljavamo to, je li tako? Tako je, nije kao sad to nešto ozbiljno. Jer da je ozbiljno, ona bi to drugačije rekla. E sada, evo i Milan je rekao način na koji muškarci hoće odmah da reši ili ga zapostave problem. Koja je najbolja reakcija? Da li ga treba odmah rešiti? Ali s druge strane,
ako je neka veoma stresna situacija, mi smo vruće glave, pa gde naći tu dobro ravnotežu, bilo da su dame u pitanju, bilo muškarci? Pa zavisi od problema. Znači, neki problem ne može da se reši odmah, naravno, u većina problema ne može, ali jako je bitno da u svakom problemu budemo hladne glave, mislim, teško je, ali da nam ponašanje ne bude loše, da ne bude nešto na našu štetu, na štetu drugih i ostalo. Tako da, najbolje, znam da je danas nije slabost otići kod stručnih lica, tražiti pomoć, to je bilo ranije, stigmatizacijama da ima i danas. Ako odemo kod psihijatra, onda smo ludi, neću ja nigde da idem. I danas imamo te priče da će sami svi da reše problem, ne treba im niko. I onda kreće u destruktivna ponašanja, u smislu odlaska u alkoholizam, agresije prema sebi, prema drugima i ostalo. Tako da problem mora da se reši. To su ti neki teži oblici. A imamo i one situacije, eto da kratko ćemo za kraj samo to da prokomentarišemo. Neko stresan, aha, izađem da trčim, odem da istreniram. Možda uzem jastuk, sam sam kod kuće, izderem se u jastuk, vičem. Da, u Japanu ima ta... I ta metoda, tako je. Zato sam je i pomenuo. Da li je to dobro i u kojim situacijama je to dobro, a kada bi trebalo ipak da se okrenemo lekaru ili stručnjaku? Sve je bolje od trpljenja. Znači, treba sačuvati, što reče koleginica, znači biti miran u situaciji, ali je bolje izbaciti bes napolje nego unutra. Znači, ljudi kad dugo trpe bes, nezadovoljstvo, stres, oni ili eksplodiraju ili implodiraju. Znači, ili eksplodiraju ka drugim ljudima ili se nešto desi unutra, depresija, psihosomatika, anksioznost i tako dalje. Tako da je važno prepoznati ako trpite dugo, dugo, veliku količinu stresa i nezadovoljstva, nešto treba se menja. Ako ne možete sami, ne znate šta se dešava, ne znate kako se osjećate, javite se stručnom licu, nikakva sramota. Ali ono što je važno da se razume na kraju krajeva, bes je nešto što mora da se izbaci napolje. To ne znači da treba da idemo okolo i da bičemo na ljude i da ne znam ni ja šta. Ali prepoznaš kako se osjećaš, bolje udariti u jastuk nego trpeti i razbolećeš se. I to je negde ključna stvar. Mi smo negde zaboravili... Kad kažemo sami, progutamo to i onda ne loše. Mi smo negde zaboravili, pogotovo u našoj kulturi. Znači, naše emocije i potrebe su primarne. Mi živimo u ljudskom društvu. Mi učimo da ne može sve po našem. Ali ukoliko zaboravimo da mi ipak osjećamo te emocije, da ja osjećam bez, druga stvar, da li treba da ga ispoljim, da li je to, ne znam, adekvatno, da li treba, ali ja kad to zaboravim, kad kažem ne bi trebalo da ga osjećam, to nije u redu, ja se tu razboljevam. I, doktorka, samo ukoliko uradimo ovaj prvi korak, izvičemo se u jastuk, istreniramo ili nešto, bude nam lakše, da li to znači da smo rešili ili samo taj prvi moment da bi svakako posle trebalo da se obratimo? Ako je nešto trenutno, na primjer, ne znam, nervirana vremenska vreme, gužva u saobraćaju ili ostalo, to je okej, ali ako su neki dublji problemi, mora da se ode na... Hajde da vidimo šta su i gledalci rekli na ovo pitanje, ko bolje reaguje na stresne situacije. 67% je reklo muškarci, 33% je reklo žene. Malo se razlikuje u odnosu na onu anketu koju smo imali, ali dobro, možda i više muškaraca glasalo, ali možda s druge strane i dame koje su glasale, misle da se mi nešto bolje nosimo. Hvala mnogo što ste razgovarali na ovu temu.